Ima puno tih nelogičnih stvari u životu. Bože moj, koliko mi nelogične stvari radimo, nismo ni svesni. Jer tako kad idete od kuće, prazan vam je stan ili kuća, vi zaključate 2 puta. Jel' tako? 2 puta se okrene, normalno. Jer ako dođe lopov, otključuje jednom i vidi da neće, hoće da popizdi. Ben ti neću ni ući. Znate, Alfred Hitchcock je rekao da je film prikaz života iz kog su izbačeni svi dosadni delovi. Meni se to sviđa. I to stvarno važi za sve, osim za rumunske filmove. Meni se čini da je to prikaz života gdje su ostavljeni samo dosadni delovi. Ja kontam kad Amerikanci prave film u Hollywoodu, oni seku dosadne delove i prodaju to Rumunima. Evo, nešto ti tu skupite. I onda Rumuni, znaju oni seku još dosadnije delove i onda Radoš Bajić napravi seriju. Jednog sam radio na televiziji, stvarno smo išli tako na razne mjesta da snimamo, čak smo neki sahrane snimali u Požegu i sad sam te sahrane stvarno prišli da snimamo. I uvijek se setim reči Popa koji kaže: čovjek je stvoren samo jednom da umre. Pa rekao, ne znam baš Pope koliko puta je Merin umro pa ga Vesna Zmijanac oživjela. Jebem ti otvaranje kondoma, kako ne naprave nešto kao tetrapak da se lako otvori, nego uvek moraš zubima, pa ga okrećeš, pa koja je strana? Kako ne naprave, koja je prava strana, jebote, izmislili su Space Shuttle, ne mogu da smišle koja je prava strana kondoma. Znate sada da kažu, dajte deci prava, suda čitam, dete ima pravo. Znaš koji sam ja imao pravo kad sam bio mali? Posle škole, pravo kući! Imao sam pravo dobio batina kad god sam teo. A Boga mi kad nisam. I ja i dan danas jedem sa kineskim štapićima, imam strah od escajga kad Keva izvuče fioku. Znam da varjača izlazi. Hvala najlepše ljudi!